Kombajn od čokanja, Bambi od šišarki, Zeka od kupusa. To su samo neki od brojnih radova koje su učenici nižih razreda osnovne škole Heroje Janko Čmeliko u Staroj Pazovi napravili u okviru Dečije nedelje. Neko je radio sam, neko uz pomoć roditelja ili bake, ali svi su se potrudili. Učenici 4.2 odeljenja su nam rekle da je bilo veoma zanimljivo. Pravila sam leptira od jabuke i grožđa. Tvoja ideja ili nečije? Moja. Neko je pomagao? Mama mi je samo isekla jabuku. I to se, verujem, brzo uradi? Pa da. Radila sam sa mamom, bile su i moje i mamine ideje. I danas sam išla sa sestrom da kupimo lišće i tako. To je kao neka jesenja idila ili park ili šta? Pa, ne znam, sve je nešto od kestenja. Baš je zanimljivo. Ove srijede, ove nedelje smo pravili kao od jesenjih plodova životinje. Deca prihvataju ovu nedelju sa velikim oduševljenjem, primećuju njihovi učitelji i psiholozi, jer ovih dana se malo više pospešuje mašta i dani u školi obiluju raznim aktivnostima, od crtanja na dvorištu, izrade plakata pod nazivom Veliko srce dece Srbije, preko radova od jesenjih plodova do trke radosti, pozorišne predstave i maskenbala. Deca u principu vole normalno i da se kreću i da što može u toku ove nedelje više da se primeni nego kad je nastava u učionici. Prema dogovorenim aktivnostima, svaki dan je trebalo da oblače neku drugu boju, a samim tim i pripreme za odlazak u školu su bile još zanimljivije. Na dan naše posete svi su bili obučeni u zeleno.